Audio Jungle. Može. Moga biti onaj tip koji samo ima tihu skepsu kao. I onda kao kaj je bilo? Ništa. Da, sve okej, nisam ništa I rekao. ovak šećem kao. No ne bu to dobro. Pazi i akcija. Mislim to je ko neka Akcija. akcija, ostaviš zadnji. Odeš tu, ostaneš tu. Kako znate? Vidimo se. Ste vidli? Bez srama. Samo stoji. Audio Jungle. Bliže. To. Malo gore. Desno, mrvu, do. Lijevo, vodu lijevo. Niže malo. Stop. Jeste uhvatili? To je to kupljen, a?